to nije bilo. Ćao, ćao. Ljude, kako će vaše dinike u starosti i predsmrtnoj bolesti, nego li kako će se izbaviti od muka arskih u životu? Pomože ovako. Ja sam Dragica. Jel' tako? Ne sjećate vas? Ja se vas sjećam. Kako se ne sjećam? Nemojte mi presirati. Ja vama treba da presiram. Sada sam se sjećam koja je Aleksandra. Došla da vam se zahvalim. Bogu se zahvali, pa se meni zahvali. No, a znaš sam, kad sam ti vikala. I govorila i pričala sam ti da budeš dobar, da ne ideš, da sediš ispred skandara, ti kažeš nećeš, ja te opet nađem, ti opet odeš. I posle se tada kažem što si došla i tako. Gdje sam ja boravio 5 godina. Ovdje mi je započinjao dan. Ovdje je bio prvi obrok. Tako. Započinjala svakodnevna borba. Malo je uzbrojeno, šok malo. Ipak kad sam ga vidjela ovoga Aleksandra, to sam nisam očekivala. Mislim, ja pozdravljam se, ali znam ga iz viđenja, ali ne mogu da se skoncentrišem. A kako ga pamtite to kad se sjetite, kako je tad izgledao? Pa kao oni što su sa ulice, verujte. Nedoteran, neobrijan, neuredan, kako da vam kažem. A sad, mislim od 2018. i sad ovom, to je stvarno kao da je iz butika izašao. Ono što je proživeo ravno je filmskom scenariju, a naći će se od reči do reči u knjizi koju piše, bez ikakvog šminkanja stvarnosti i sudbine koja ga je vodila od talentovanog sportiste do pijanca i beskućnika. I zatim ponovo sa margine u visine, na krilima ljubavi. Pa prvi put je Aleksandra doveo naš vozač Uroš Stanković. Onda je jednom prilikom on meni pomenuo da postoji mlađi momak koji dolazi u crkvenu kuhinju i da je zdrav momak, jer Salin je bio stalno niti pije, nego je imao zaista trenutke kada smo mi vidjeli koliko on kao čovjek zaista vredi. Znaš kako kad znaš gdje ko sedi, gdje ko sedeo? Otprilike moje mjesto je bilo negdje ovdje u sredini. Moje. Najčešće mjesto je tu bilo. Da li se to zadesilo ili sam ja tako birao, ali tako je bilo. I onda ti je malo tužno ono kad znaš da nekih ljudi nema. Ali dobro, idemo dalje. Hoćeš hleba? Bane! Dragane! Prijatno. Nisam teo da si bio u kadru, znači ja pođem u kadru, ja polizajem. Nemoš ti da uđeš, trebaju ti 3 kamere. Gdje si rođen?
Vidjelo. Dobio si informaciju da se slikaš ovdje, se snimaš. Da se snimam? Snimat ću se posle, imam pluća da radim, pa to se snimam. Meni je leva pretkomora prešla na desnu stranu. Dobro mi znači. Hvala na propitivanju. Drs. Ljudi znaju da budu i agresivni kad popiju, znaju da budu bezobrazni, znaju da... On je uvek bio sa tim nekim osmehom i ta njegova kultura, jer on nije mogao sakriti šta je u njemu. Prošle 2020. godine, početkom jeseni, najzad skupi hrabrosti da odem na liturgiju u crkvu Svetih Petra i Pavla na Topčideru. Saznao sam da tamo služi otac Vlada, pa sam požela da ga vidim i pozdravim. U jednom trenutku su nam se pogledi sreli. Bilo mi je drago da sam tu. Ako sam nešto kroz život na ulici naučio, naučio sam koliko su materijalne stvari nebitne. Najbitnije je ostati čovek. Malo je ljudi mojih drugara beskućnika umrlo od gladi. Većina je nedostatak ljubavi odveo u glad. Alkohol je samo posljedica. Ljubav možeš dati kad misliš da je nemaš. Ljubav je i ustani sale, hajde možeš ti to. Ljubav je i naravno da mogu oče Vlado. Ali pre priče o ustajanju treba objasniti pad. Kako je golman, gvozda, šmeker sa Zvezdare u svojoj 38. postao beskućnik. Prvi put sam vidio loptu ovdje, pravu fudbalsku loptu, fudbalski teren, kopačke. Ostajem golman u Hajduku. Prvi trening je bio 12. augusta 1987. godine. Kod čuvenog trenera Gileta Rajkovića. Posle svega dve nedelje prelazi u fudbalski klub Rad. Brani u svim juniorskim selekcijama. Postaje kapiten. Da sam bio malo istrajniji, pošteniji prema radu, prema sebi, prema treninzima. Ali eto, boleo sam taj petak uveče, subotu uveče. Tako da smo uvek pravili neki kompromis sa sportom. Ili sam bio nedovoljno iskren ili nedovoljno jak, a možda i jedno i drugo. Uglavnom, lopta je sve više bežala i na kraju, eto, druge stvari su izmenjale. Pijanstva su bila sve češća i sve duža, fudbalska karijera sve dalja. Poslovi su propadali. A kada je počeo da rasprodaje porodične uspomene iz kuće, znao je da tako ne može dalje. 12. aprila 2013. godine sa jednim rancem stvari otišao je na ulicu. Ne, ja još uvijek sebe ne zovem beskućnikom. Ma ovo je samo trenutno stanje i niko me neće ubediti da grešim. Arsen, daj mi još jedno pivo pa da idem. Sale, vidiš li da je mrak? Vreme je da zatvorim lokal. Imam ja dušu. Oprosti mi, Arsu. Moj Arsu. Odavno sam prešao granicu pristojnosti, iako znam da je zbog mene produžio radno vreme. Samo zbog mene. Da bi ja duže bio u zagrajenoj prostoriji. U redu je, Sale. Razumem ja sve. Izdrži, moraš da izdržiš. Očima prepunim brige, ispraća me dragi čovek, gromada dobroti. 2060 noći na klupama, u napuštenim vagonima, zavučenim ulazima i dani na Skadarlijskoj česmi. Gdje si? Evo. Ćao. Pozdravljam. Ćao. Sreć. Evo. Uživjet. Evo. Hvala.
život je lep. Pili, družili se, lagali same sebe, ubeđivali u nešto što nije bilo. Tu su Žak, Milanče, Zoki, Borka, Mali Ivan, Moljac, Šok. I da ne nabraju. Svi smo mi bili ovdje jedna porodica. Kada si na ulici, izgubiš interesovanje za sve, osim za osnovne potrebe. A onda i te osnovne više nisu osnovne, pa se sve svodi na alkohol, na cigarete. Kako je vreme prolazilo, usavršavalo su se načini kako preživjeti sa što manje para. Tako sam znao da za 100 dinara doručkujem i popijem pivo. Kako sa 100 dinara? 15 dinara pola hleba. 15 dinara 100 grama sitnog sira. I pola hleba još ti ostane za pivo. Sve što smo imali od hrane, imali smo zajedno. Delili smo i paštetu, i sardinu, i salamu, nekad malo više, nekad malo manje. A nekad je bilo i bez hrane. Dovoljno je bilo da budemo u masi, da nas neko čuje. Ali ova česma za njega je i magična. Ovdje je ljubav umešala prste i dala mu snage da promeni život. A ja sam bio na kraju snaga. Otečen od alkohola, od nespavanja, bukvalno, ne znam, mislim da su me, siguran sam da su me trunke delile od smrti. Čuo sam da su moji drugari ovdje počeli da komentarišu kako neka devojka prilazi u česmu. Znao sam da je to ona. Aleksandre, Aleksandre, ja sam. Bila je to ona. Glavna junakinja moje davne nedovršene ljubavne priče posle toliko godina. Stajala je baš ispred mene. Pa zar ovako da se priča završi? Nisam zaslužio ovu scenu, šta god da sam radio, pomislio sam. Želja da je vidim nikada nije utihnula, ali ovdje ovako, ne. Sramota mi je oborila pogled. Ona je otišla svojim putem. Ja sam zaspao, kad sam se probudio, nisam znao da li sam sanjao da sam vidio Jelenu. Ili sam je prizivao, ili je to neko ludilo. Do onog trenutka, kad nisam u džepu farmerki pronašao ceduljicu sa njenim brojem telefona. Poziv Jeleni bio je početak. Početak bega sa ulice i nastavak ljubavne priče koja bi uskoro trebalo da ispiše novo poglavlje. Moja Jelena je nešto nevjerovatno. To je najbolja žena na svetu, najbolji čovjek na svetu i zato je sa mnom. Kao i proteklih desetak dana, i ove je večeri došla da me vidi. Od kada me je onakog pijanog i poraženog srela više bajlonove pijace, srce joj nije dozvolilo da me prepusti dnu. Ali ja više nisam mogao da zavaravam svoje misli i lažem sebe kako mi nije hladno, kako je sve u redu. Ništa više nije bilo u redu. Borio sam se za svaki njen pogled, želeći da mi oprosti neke nezaboravljene grehe. Stavila me u auto i krenuli smo put urgentnog centra. Tresao sam se od neprospavanih noći, zima, pića i sećanja. Prepoznaje čovek kada je kraj. Ja sam ga tada prepoznao. Pomislio sam, Bože, daj mi snage da ne zaspem. Ne smijem sada da odem. Ne smijem da je ostavim. Da nas ostavim. I nisam. Mi
smo, pa ja ne znam, jedno bar dve godine smo pričali o tome i videla se neverovatna želja kod Saveta i sve, ali prosto falilo je još možda još nešto malo što bi ga podstaklo. I to nešto je on pronašao, ja sećam čak i tih par dana kad je on se opraštao od ulice, bukvalno. Znači, to su bila ta neka pijanstva zbog toga što je već znao da više toga neće biti i što se opraštao od toga nečeg što mu je ipak, kako sam ja shvatio, i dalo nešto, neke uvide i nešto taj život na ulici, jeli? Ulica roze, vešnike, ja sam jedan od. Djevojke vole samo sve. Neko kog si gledao godinama i video jeli, u raznim situacijama kad je imao i pritisak, ne znam, 200 sa 130 i kad je imao i ne znam, 20 kila više nego što ima nakon što je izašao i sve to, kad ga vidiš posle svega toga, da kažemo, preporođenog, ne može da ti ne bude prosto da ti ne bude lepo i drago. Ljudi koji su mu pružili ruku, osmeh ili zagrljaj dok je bio beskućnik, Aleksandru su postali iskreni prijatelji. On je moj komšija ovde ulaz do mene. Nikad nismo bili, da kažem, onako nekim bliskim odnosima, ali smo se cenili i poštovali. Prepoznajem poznatog čoveka sa onim karakterističkim osmehom. I sad imaš s jedne strane, jedva čekaš da ga pozdraviš, a s druge strane, svestan svojih mana u tom trenutku, pravim neki otklon od sramote. Da ne tražim drugu reč zato što je nema. Međutim, on je tako srdačno krenuo da ti više nisi imao gde. I onda smo se izgrlili onako kao što treba da se izgrlimo. On je za mene, bez obzira na to što mu se desilo, svakom od nas može to da se desi, on je za mene bio i ostao jedan veliki gospodin kao njegov otac. Poenta mi je, mnogo bi mi bilo drago da se vidi on koliki je čovek, razumeš? Jer u ovoj moje fazi on je zagrlio tako isto kao ovde, razumeš? To je valjda suština, razumeš? Da se vidi njegova veličina. Meni je zaista drago, verujem. Zahvaljujući Jeleni, pravim drugovima, sopstvenoj snazi, 3 godine ne pije, ima krov nad glavom, dom, stalan posao. Povremeno statira u domaćim filmovima i serijama. O dogodovštinama sa ulice, iz Drajzerove, o Jeleninoj ljubavi od 2019. piše priče na Facebook stranici sa margine u visine. Uskoro će i njegova životna priča oživeti na stranicama istoimene knjige. Ako ćeš pivo da idem da pošaljem ovo klince da ti donesem. Ovde sam ja proveo 3-4 godine spavajući i čekajući zore. Ovo je bila moja spavaća soba. Ideja o knjizi je nastala ovde. Na Karaburmi, u ovom malom parku, pored bioskopa Slavica, pored stadiona fudbalskog kluba Beograd. Na ovom mestu sam nalazio mir. Tu su počele prve priče da se javljaju, da se beleže, da se doživljavaju. Ljudi, hvala vam. Evo, sve najbolje. Kogod pobedi, pobedi. Želim ti... Pa ko da pobedi? Kogod pobedi, pobedi. Ne znam. Želim ti da nikad ne dođeš više da spavaš. Neću, poslušat ću vas. Senke života beskućnika i dalje će ga pratiti gde god da krene. Ali više nema ni tuge, ni stida. Pobedio je u najtežoj partiji. Mogu ja jedan potis? Ješak nosi damu. Pa normalno. Ajde, ćao.